poštovani gledalci, dobro večer, pratite Pravo pitanje, ja sam Đorđe Mijajlović. Večeras razgovaramo o aktuelnim temama u našem gradu. Moji i vaši gosti večeras, Ivan Kovačević i Hanibal Kovač iz Podrinskih novina. Dobro večer i dobrodošli u studiju televizije Šabac. Dobro večer. Dobro večer, bolje te našli. Hajde prvo da ono što je najaktuelnije, to je ova akcija Bukom protiv diktature. I onda odgovor na tu buku u 20 i 30 prethodnih dana. Hanibal, kako vi gledate na to? Bukom protiv diktature gledam kao logičnu posledicu, dakle, kao sled logičnih događanja u proteklih mjeseci i pol ili dva mjeseca. Dakle, očito da je narod shvatio da je najvažnije, da je najbitnija stvar i najvažnija tekovina života je sloboda. Dakle, sloboda je, uvek se to znalo, preče i od zdravlja. Dakle, ako nisi slobodan, ne vrediti ni zdravlje i tako dalje. Samo da napravimo jedan mali uvod, dakle, da objasnimo, to jest da objasnim tu tezu. Dakle, setite se i kroz istoriju zbog čega se išlo u ratove i kada se ide u rat zbog slobode, recimo partizani, evo da se setimo te borbe protiv antifašizma, znači antifašističke borbe u celoj Evropi. Ljudi su žrtvovali i metak, žrtvovali su i sakaćenje i trbušni tifus, žrtvovali su zdravlje svoje, život svoj, da bi bili slobodni. Dakle, ovo, sve što se dešavalo proteklih dva mjeseca, ispostavilo se da je ovo samo jedan lep i ozbiljan eksperiment kako se disciplinuje narod, kako se to živi u diktaturi i jednostavno je to neprihvatljivo postalo građanima i logično je da su počeli da se bune, da je ovo neprimereno, neprihvatljivo uopšte biti tako zarobljen kao da jednostavno na taj način ti omalovažavaš narod. Kao nismo mi odgovorni, mi ne umemo sami da vodimo računa, nego ćeš nam ti biti spasilac, odnosno ti brineš više o našim životima nego mi sami. Što naravno u celoj Evropi, u celom svetu nigdje nije to, nego samo ovo, u ovakvim zemljama, banana državama kao što smo mi. Nažalost, trpimo svi i čekamo da se izborimo za slobodu, a za zdravljem ćemo posle svakako da se uhvatimo u koštac. Samo dajte prvo slobodu i dajte prvo da živimo kao sav normalan svet, kao Nemci, kao Šveđani i tako dalje. Pa mislite da se lupa u šerpe samo zato što imamo taj dugački policijski čas i što nam je vikendom zabranjeno da izlazimo? Zašto vi, šta je vas navelo da lupate u šerpe u 20.00? Ja svesno izbegavam tu vrstu politizacije sada, kao eto, bunimo se protiv Vučića, hoćemo da i na tom talasu nezadovoljstva, eto, kao uzdrmamo vlast predsjednika države koji ovu zemlju vodi nakarano. Da, ima negde i toga, ali kada pričamo na ovaj način, pre svega hoću da kažem da je narodu dozlogrdilo, da ovo više nema veze sa političkim partijama. Niko ne stoji, nijedna organizacija politička ne stoji iza ovog bunta. U tom kontekstu sam ja hteo da odgovorim. Naravno da ja, recimo, lično, kada lupam o šerpe u 8 i 5, negde mislim i na to. Da sam nezadovoljan i politikom koju ova država vodi, odnosno predsjednik koji vodi politiku u ovoj državi. Ali mislim da je narod koji je apolitičan jednostavno rekao dosta. Dosta terora, dosta manipulacije, dosta zloupotrebe ove situacije. To je pre svega moj odgovor. I ono što je interesantno i jako važno reći, i Marinika Tepić i neki narodni poslanici i opozicioni su rekli, ne, mi ne želimo da učestvujemo i da prisvajamo ovaj bunt naroda u 25. To je čisto narodni bunt. I evo imamo refleksiju svih tih događaja. Narod je rekao, halo, dosta je bre ljudi, zloupotrebe, manipulacije, postali smo taoci par, ajde da se ne izrazim opet brutalno, par vrlo, kako bih rekao, kad je zdrav razum u pitanju, ljudi koji su negdje tu očelnici, onako, nisu baš najnormalniji, koji se pojavljuju i koji nas plaše svakodnevno, i mislim da smo mi taoci njihove
te kampanje i u durme na televiziji, svakodnevnog kljukanja i tako dalje, da je to strašno. Ivane, kako vi gledate na to šerpovanje u 8 i 5? Kako je došlo do toga uopšte? Pa ja verujem da veliki broj naših sugrađana i uopšte građana Srbije razumeo o čemu se ovde radi. Ali svi imamo neku potrebu da izrazimo svoj bunt prema stanju u kojem se ova zemlja nalazi. I tu nema politike. To je čisto naš lični osjećaj i gledanje stvarnosti koja se oko nas dešava. Jedan čovjek je preuzeo kompletnu vlast i sve što postoji u Srbiji. I zakonodavnu, i izvršnu vlast, i zdravstvo, i prosvetu, i sve što postoji u ovoj zemlji preuzeo u svoje ruke. A to ne može, niti on ima kapaciteta, niti to po zakonu i po ustavu može da se uradi. I sad, ovdje su se javile dve grupe ljudi. Cela propaganda Srpske napredne stranke, čije dete Aleksandar Vučić, je bila stvaranje mržnje prema stvaranje nacionalizma i stvaranje mržnje prema našim nekim spoljnim neprijateljima. Sad kad smo napravili mržnju i prema svim spoljnim neprijateljima koji postoje na ovom svetu, ostalo je da se napravi mržnja i unutar vlastite zemlje. Danas mi imamo Srbiju koja je podeljena na dva dela. Jedna je ona intelektualna koja razmišlja svojom glavom i koja ne traži ništa mnogo više od toga da živi u nekoj normalnoj zemlji sa zakonima, da se zakoni važe za sve, a ne samo za pojedince, i da tako u tom nekom normalnom sistemu provedu svoj životni vek. Sa druge strane, i ta prva grupa ljudi je veoma siromašna, dovedena do prosjačkog štapa, zavisi od neke milostinje i od volje jednog čovjeka. S druge strane, imamo jednu bahatu grupu ljudi koja je došla sa neke druge strane zdravog razuma i tako se i ponaša. Njima je sve dozvoljeno, oni sve mogu, oni se bogate tako što im je njihov vođa omogućio da krše sve moguće zakone i ustave i pravne norme, ali je samo važno da njemu daju podršku. I sad u toj borbi su se pojavila se ova nesloga i ovaj bunt u 8 i 5 i takozvani bunt u 8 i 30. Taj bunt u 8 i 30 predstavlja plagijat ovog normalnog bunta, jer sistem vladavine Aleksandra Vučića je da obezvredi i obesmisli sve. On je obesmislio politiku tako što se napravilo u javnosti neko javno mnjenje gdje su svi političari isti. A to nije tačno. Napravilo se javno mnjenje da su svi lekari isti. I to nije tačno. Da su svi novinari isti. I to nije tačno. Niko ovdje nije isti. Ali oni svojim plagijatima, svojim spinovanjem pokušavaju da obezvrede sve ono što je čestito, što valja, da bi oni mogli da opstanu u toj celoj priči. I zbog toga se javio taj bunt u 8 i 5. Ljudi su jednostavno shvatili da ovo više ne vodi ničem. Međutim, šta mi, ja sam jedan također od tih u 8 i 5 koji pušta muziku i čangrlja na svojoj terasi, mi imamo jedan veliki problem. Mi ovdje ne znamo u principu, osim toga što mi izražavamo to svoje nezadovoljstvo prema nekom i nečem, mi ne znamo kako to da rešimo. U Srbiji se prvo mora očistiti opozicija. Mi u opoziciji imamo veliki problem. Mora da se sklone svi istrošeni i pohabani političari koji se sad nešto prse i trse i stvaraju neki šlagvort da ovi drugi mogu da nas svrstavaju u to da su svi političari isti. Mora da se formira vlada nacionalnog spasa koja će biti oročena i koja će imati zadatak kao prvo da decentralizuje Srbiju. Srbija mora biti decentralizowana zemlja i administrativno i finansijski i da se više nikad ne dozvoli da jedan čovjek može da upravlja celom zemljom. To je nemoguće. I ja svoj bunt kroz to pokazujem i hoću neku zemlju gdje će se znati neka pravila i da će ta pravila važiti za sve. Ja samo da se nadovežem, ta sanktifikacija zdravlja u odnosu na sve ostalo je vrlo
kroz istoriju se to tačno da zaključiti, vrlo pogodno je tle za totalitarne režime. Dakle, ono što, setite se samo fašizma, Hitlera, zdravlje nacije, uništiti sve bolesne, pogotovo one koji imaju mentalne bolesnike, dakle sve koji nisu kao mi sletovi, setite se Kine, sport, veliki spletovi, Sovjetskog saveza, sve te totalitarne zemlje glorifikuju i sanktifikuju zdravlje na prvo mesto. A zašto to rade? Na uštrb slobode. Dakle, sve zemlje koje to stavljaju u prvi plan, eto, mi smo zdravi, mi smo najbolji, to je najvažnije i tako dalje. I kada se na taj način vlada zemljom, kada to uđe u kod, onda jednostavno shvatate da je obezvređeno i potpuno više ne važi pojam slobode onaj koji mi poznajemo. Ovo sve što nam se danas dešava i ovo što nam radi, recimo, predsjednik Vučić sa svojim satrapima, svojim divnim lekarima koji imaju toliko putera na glavi, jednostavno je ništa drugo nego to. Dakle, hajde da mi sada zdravlje izbacimo u prvi plan, brigu o njihovim životima, eto, samo budite zatvoreni u 24 sata, to je jedini način da preživite. To je klasična zloupotreba svih teza o normalnom životu, klasična zloupotreba ove situacije koja se nadvila nad planetom i jednostavno moramo se izboriti sa tim. A složit ćete se da na početku krize sa koronavirusom nije bilo previše otpora ka 24-časovnom karantinu. Čak su pojedini na Facebooku, na društvenim mrežama govorili da nam treba zabraniti totalno kretanje jer smo neodgovorni. Međutim, kada je sada vreme malo prošlo, imamo taj problem da su se ljudi pobunili. Zbog čega? Zašto je to otišlo iz krajnosti u krajnost? Početak adrenalinski šok. Znači, taj start u potpunosti nespreman. Ti kada dobiješ šamar, tebi treba nekoliko trenutaka da se osvestiš. Mislim, da postaneš onako svestan zaista šta se dešava. Kada su ljudi shvatili šta se iza brega valja, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, da tu postoje razne nepoznanice oko dešavanja i oko svih ovih tokova koji idu u krug vezano za COVID-19, onda jednostavno imaš i vreme da lepo razmisliš, imaš vreme da sabereš jedan i jedan i onda shvatiš posle svih tih konferencija za štampu svakog dana u 3 sata, kada vidiš narativ kojim se oni služe, ti jednostavno ne treba da budeš ne znam koliko inteligentan i ne znam koliko pametan i ne znam koliko obrazovan da shvatiš šta ti rade. I upravo sada mi imamo to što imamo. U 20.05 imamo bunt ljudi koji su do juče zaista mislili da stvarno treba da sede kući 48 ili 84 sata, da ne izlaze nigde jer eto nešto će se desiti. A onda kada su shvatili da to baš nije tako, da jednostavno je neprirodno sve to, onda su se pobunili. I mi imamo tu jedan veliki, veliki problem generalno. Dakle, manipulacija narodom kroz medije sa ljudima koji zastrašuju svakodnevno, dolazimo do situacije da mi sa nekim ljudima kada razgovaramo nisu načisto Šta im se to dešava? S jedne strane se bune što je to tako, a sa druge strane kažu aha, pa šta ako moramo da vodimo računa. A ovdje se samo radi o tome da treba da budemo odgovorni. Nije tačno, podcenjivanje je naroda da je narod neodgovoran. Nije tačno da mi ne vodimo računa o sopstvenom zdravlju. Pa ne može predsjednik Vučić da, ili doktor Kon ili doktor Kakisić više brinu o mom ponašanju kada je reč o zdravlju, kako ću da perem ruke i tako dalje. Oni su nas učili, ako se sećate, kako da peremo ruke. Kako da idemo u toalet. Znači, kao da smo imbecili. Tako su nas tretirali. Ali struka je sad, ovog puta struka je tražila
da imamo ponovo tokom celog vikenda da imamo zabranu kretanja. Međutim, predsednik Aleksandar Vučić je odlučio drugačije. Šta je dovelo do toga, Ivane? Pa, prvo, da malo proširim ovo pitanje koje si Hanibalu postavio. Mi smo veoma disciplinovan, odgovoran i savjestan narod. I kad se pojavio koronavirus, mi smo shvatili da treba da se ponašamo u skladu sa propisima. Tako smo i počeli da se ponašamo. A onda sad, zahvaljujući medijima, društvenim mrežama, televiziji i svakodnevnom pojavljivanju Aleksandra Vučića, shvatili smo da u tome ne učestvuje struka. Da je tu struka samo paravan da bi Aleksandar Vučić provodio neke svoje frustracije koje su zasnovane na trenutnom i svakodnevnom rejtingu koji on pravi spremajući se za izbore. I tu je počeo naš bunt. Shvatate da je nešto besmisleno. Shvatate da je besmisleno da penzioneri 30 dana budu u nekom karantinu, da ne izlaze, a mnogi od njih su bolesni. Treba im nega. Ako vidite, sad su nam bolnice prazne. Do pojave koronavirusa u bolnicama je u hodnicima po 100 starijih naših sugrađana bilo. Čekali su na neke preglede. I onda odjednom su ih zatvorili u kuće i šta su oni ozdravili? Šta se s njima dešava? Ali oni više nisu imali priliku da ih niko leči. Niko više, lečili su samo ako imaš temperaturu, onda je to bio koronavirus i nisu gledali da li si ti od nečeg drugog bolestan. Tako je umro ovaj momak iz Afrike, ovaj doktor medicine, tako je ovdje ova devojka umalo nije izgubila život. U Šapcu. Evo imamo sinoć, izvini što te prekidam, mene i tebe je zvala jedna gospođa sa svim nalazima, devojka, odnosno mlada žena, peti mjesec trudnoće, javila se u svojoj ginekološkinji, se javila na pregled, temperatura, ona je rekla ne, neću da te pregledam, moraš ići u COVID ambulantu, otišla je u COVID ambulantu dok je tamo utvrdila da je, hvala Bogu, negativna. Kad se vratila tamo na pregled, oni su je jedva primili i tako dalje. I šta se desilo u tom međuvremenu, od tih nekoliko čak dana, plod je umro. Dakle, i šta se sad tu dešava? Sad opet čekaju nekoliko dana kada to treba da se reši. Dakle, operativnim putem ili već to medicinari bolje znaju. Ali jednostavno, žena kaže da je to prosto neverovatno kako nikome nije mogla da se obrati ta mlada žena. A znala je da ima neki problem, jer organizam je reagovao tako na neki problem u toj trudnoći temperaturom. Oni su to odmah nju, dakle, distancirali su se od nje, čak i njen ginekolog, i poslali su je u COVID ambulantu da se tamo pregleda i to se onda čekali nalazi, rezultati i tako dalje. I desio se problem. I ko je tu sad, postavlja se pitanje, lud, ko je tu kriv? Imamo izgubljen jedan život, imamo problem bolesne mlade žene koja sad treba da se prvo i zdravstveno i psihološki suoči sa tim problemom. I jednostavno, ko je kriv? Niko. Šta se dešava? Pa kao ništa. Hajde, zataškaćemo to. Pa vidite, nećemo da zataškamo. Eto, samo to cela ta priča na koju se ja nadovezujem. Izvoli. Pa da, ali šta je posljedica kad je napokon, zahvaljujući tom rejtingu koji on svakodnevno pratiti, njegovi marketinški stručnjaci uvideo da penzioneri gube strpljenje, on ih njih pustio na ulicu. Prvi dan, vidjeli ste, svi smo bili svjedoci da su ljudi masovno izašli. Drugi dan je već to bilo slabije, evo danas nema nikog. Nije baš da nema nikog, izlaze, ali bukvalno, mnogo manje. U poređenju sa onim koliko ima penzionera i koliko vi ljudi vidite na ulici, to je zanemarljiv broj. Problem je naš što ovdje ne postoje medicinski stručnjaci, ne postoji struka kome mi možemo da verujemo. A kako ne postoji? Pa znači, šta su nam doktor Kon, doktorka Darija? Doktor Kon, Darija i svi ovi, onaj gospodin iz državni sekretar iz Novog Sada, oni su marionete Aleksandra Vučića. Kako to mislite? Pa lepo. Svi oni u svojoj nekoj biografiji imaju neki tehnički problem koji su napravili u svojoj karijeri. Aleksandar Vučić je uspješno uspeo da oko sebe okupi sve one koji imaju neki sukob sa zakonom. Ako se setimo, doktor Kon
Novartis vakcine. Vakcina koje je imao. Gospodin iz Novog Sada, Zoran Gojković. Gojković, on je imao neki problem, neku dijagnozu je prepravio i sakrio. Ova Darija Tepavčević, Kisić, njen brat, radi sa državom 20, evo sad su ovi iz Birna našli 27 miliona evra njemu država plaća za nešto, dobio je na tenderu, on je suprug. Informacione tehnologije i sisteme radi u ministarstvima i javnim preduzećima. 27 miliona, dakle, to je suprug Nele Kuburović, rođeni brat Darije Kisić. Dakle, to su sve ljudi, što kaže Ivan, koji imaju puter na glavi, koji su marionete Vučićeve i koji jednostavno on sa njima radi šta god hoće. Dakle, ako se sećate, Kon nije mogao da da ostavku iako je najavio. Onda mu je rekao Vučić, no, no, to neće moći, to što si rekao na Facebook tvom profilu ili već na Twitter nalogu, to zaboravi, nego ideš tamo na konferenciju, ideš pred novinare, nastavljaš da radiš to što radiš i da radiš to tako kako ti se radi. Kad gledate konferenciju i kada čujete svako malo da doktor Kon i doktor Darija Kisić kažu da nam je dobro samo zato što je Aleksandar Vučić toliko uspešan, bukvalno te rečenice govore, kako reagujete kada gledate tu konferenciju u 15 časova? Za obojicu pitanje. Ja sam posljedno dve, tri konferencije prestao to da gledam, jer to je ispiranje mozga i pravljenje nacije ludom. Ne znam ja kako to da objasnim. Ali to je ono što sam počeo da pričam. Oni svi imaju nekog putera na glavi i on manipuliše s njima. Ovdje sad će odmah da nas napadnu svi i da kažu pa vi ste protiv, on je stručnjak. Tačno je, svi su oni stručnjaci, ali struka je jedno. Ali neke stvari koje njih Vučić uzeo u svoje kandže, oni su napravili neke greške i umjesto da se povuku i da kažu da, mi smo to napravili, to je kraj priče, mi više nećemo da učestvujemo, oni sad učestvuju ponovo u nekoj maskaradi, u nekom haosu. I to je ono što kod građana, svako ko ima malo mozga u glavi, on vidi da tu nešto nije u redu. Ako struka kaže da je Srbiju spaso Aleksandar Vučić, a ne struka, onda šta će nam struka? Ta priča o stručnjacima, kao jesu oni stručnjaci, pa i Mengele je bio stručnjak. Mislim, da, bio je fenomenalan, kažu medicinar, jako se dobro u to razumeo. Ta priča, ovdje se samo svodi u tome, da li vi tim ljudima verujete, da li su oni zaista autoriteti koji što bi trebali da budu, kao što ima autoriteta u celom svetu. Dakle, ovdje je nama gospodin predsjednik servirao ljude koje mi već znamo 15 godina, koji se stalno pojavljuju u tim situacijama kada su kao neke epidemije i onda kada se to prođe, onda isplivaju afere. Kao sa doktorom Konom i one Novartis vakcine, pošto potok kupiti skuplje vakcine šest puta nego što su domaće mnogo bolje vakcine i jeftinije šest puta i tako dalje. Dakle, strašno je što jednostavno je ovom narodu servirano to poltronsko podaništvo od strane predsjednika koji je lepo onako fokusirao i stavio u prvi plan ljude koji su onako njegove najstrašnije marionete i sad mi treba da se onako pecamo i da budemo u strahu kako ćemo preživjeti sutrašnji dan. To oni, onda jedan dan je to dobro, s tri dana idemo napred, pa onda četiri dana ne, još je velika frka, a sve je počelo onako sa stand-up komičarem gospodinom onim koji je rekao, da, Nestorovićem, Nestorović. Koji je rekao, ma to nije ništa, taj, idite vi slobodno svi u Italiju. E onda kada se pokazalo da je to mnogo ozbiljnija stvar od te šale koju su izrekli gospodin Vučić i gospodin Nestorović, onda smo prešli u jednu totalnu suprotnost i onda su bili krivci. Ono što je jako važno, treba da kažem, onda su, kada je reč o Srbiji, onda je Vučić rekao da je u stvari, eto, nama korona stigla od ovih ljudi koji su došli iz inostranstva u Srbiju. 400.000 njih, oni su doneli koronu i tako dalje. Onda, mi treba da postavimo samo jedno pitanje. 1381 čovjek je bio između 10. i 20. marta u Šapcu u izolaciji 28 dana. To je jako važan podatak.
Dakle, već su probali da politizuju ljudi iz Srpske napredne stranke u Šapcu. Aha, verovatno je korona došla u Šabac odatle iz tog kontingenta pridošlih ljudi u Srbiji. Onda se ispostavilo. Zavod za javno zdravlje je saopštio prema podacima niko od tih ljudi koji su bili. Ali niko nije, ali ni jedan. Ni jedan od 1381 čoveka, koliko su bili 28 dana u izolaciji, koji su došli u Srbiju 10. i 20. marta, nije bio pozitivan, dakle, niti je doneo koronu u Srbiju. A došli su ljudi iz Italije, iz Francuske, iz Španije, iz Nemačke, Austrije najviše i tako dalje. Ni jedan slovima. To je jako važno da se zna. I onda kada pričamo mi o koroni u Šapcu, odakle nama korona, kako je stigla? I ko je disperzivno, onako, brutalno, bahato napravio pošast u našem gradu? Mi smo o tome pričali, je li tako? Mi smo o tome govorili. Oni su to probali da zataškaju i dalje idu sa tim zataškavanjem, što je meni strašno. Dakle, to su jezive stvari. Kako zataškavaju? Kako? Je li to samo pričate što ste čuli po gradu ili imate neke dokaze? Evo, ja ću vam reći jedan dokaz. Evo, pitam ja vas sad. Dakle, zašto prvom preminulom čoveku, za čiju se smrt odmah reklo u startu da je preminuo od korone, sutradan se ta njegova smrt relativizovala pa su rekli nije od korone, samo on jeste bio pozitivan, ali je bio bubrežni bolesnik, astmatičar, što se ispostavilo da nije tačno. Dakle, čovjek niti je bio bubrežni bolesnik, niti je bio astmatičan. Ja postavljam jedno važno pitanje. Zašto porodici tog preminulog čoveka nije vraćen mobilni telefon? Dakle, pitam javno policiju, pitam javno direktora bolnice. Zašto nije vraćen telefon? A kako vi to znate? Pa zato što mi je rekao sin preminulog, koji je također zaražen, koji je vrlo časno izašao i rekao da ja sam zaražen, javio se svima i čovjek je čak i rekao i bunio se što mora da ide u Beograd, u tu bolnicu, na sajam, a da ne ostane u Šapcu. Zbog čega? Imao je, hvala Bogu, blage simptome, on je dobro, ali kaže da, ali ja sam tražio da mi vrate očev telefon. Zašto to nisu radili? Nisu vratili očeva dokumenta i nisu vratili očev telefon. Kad sam tražio u policiji, kad sam pitao, rekli su, mi smo to, i kad sam pitao u bolnici, mi smo to, kaže, sahranili smo ga tako. To nigde ne postoji. Oni su hteli time da zataškaju kontakte, jer gospodin Pajić, koji je razneo ovde koronu u Šabac, pre svega uno je svom zubaru, četvoročanoj porodici. Znači, ti ljudi, ja moram da kažem, ti ljudi su zaista heroji, ta četvoročana porodica zubara Pajićevog. Oni su se istog momenta, kada su shvatili, kada se saznalo, zahvaljujući medijima i zahvaljujući buci koju smo mi proizveli, oni su se odmah javili i odmah su napravili i odmah su se distancirali. Čerka je, zahvaljujući toj brzoj reakciji svojoj, spasla laboratoriju u Šabačkoj bolnici. Gospodin Zubar, koji je, svi su oni u dobrom stanju, hvala je Bogu, odmah više nije primao pacijente i tako dalje. Dakle, prekinut je lanac tu. Ali dotle je napravljena šteta. Otišla je korona u poštansku štedionicu, otišla je korona u Šabačku policiju, otišla je korona u bolnicu Šabačku i šta se desilo? Pitam ja, ko će zbog toga da odgovara? Zbog bahatog ponašanja, ja opet kažem, bitange koja je sebi dozvolila da kaže, eto, meni nije ništa, ja ću da se, meni je dobro, meni ništa ne fali. Da nije bilo, ja to ponavljam stalno kao Švaba Travala, da nije bilo ministra Šarčevića koji se uplašio i za svoje kolege, odnosno za svoje ministarstvo, da ga otera, da ga puškom bukvalno natera da ide da se pregleda, jer su ljudi vidjeli u Beogradu da mu nije dobro. On je tek tada otišao na pregled, ali tada si ti napravio mnogo kontakata. Dakle, zašto se tek 6. kada su shvatili šta je, dakle, ko je sve mogao da se zarazi u prostorijama SNS-a gdje je bio mravinjak, tek su 6. aprila dezinfikovali prvi put svoje prostorije. Pa su onda poslije toga još jedan puta dezinfikovali. Koliko ljudi je zaraženo? I ja to postavljam pitanje. I niko da odgovori, a javnost zna, da ponovim,
Poštanska štedionica. Kako je moguće da ni jedna filijala ekspozitura u Šapcu, ni jedna banka koja radi sa strankama, sa mnogo više stranaka nego Poštanska štedionica u Pop Lukinoj ulici, nema zaraženog, ni jednog zaraženog. Kako je moguće da recimo COVID ambulanta koja se nalazi u domu zdravlja, koja ima patronažu, patronažne sestre, kućnu negu, to su medicinske sestre i braće i lekari koji idu po svim kućama i stanovima u celoj Šabačkoj opštini, odnosno po celom Šapcu, svim selima i tako dalje. Niko nije zaražen. Kako je to moguće? Dakle, vodilo se računa. Kako je moguće da nastrada bolnica tako strašno? Zašto? Zato što se organizaciono, rukovodstveno bahato ponašalo. Nama se može, mi baš sa nas briga i tako dalje. Kad su videli da je vrak odneo štalu, oni su probali da zataškaju. Išlo je dotle da su preglede slali po šiframa, ne po imenu i prezimenu, nego broj. Taj i taj ili slovo A, B, C i tako dalje. Da ne bi javno saznala iz Veterinarskog instituta ko su ti ljudi koji su novo oboleli. Dakle, Zavod za javno zdravlje, na čelu sa gospodinom Vujkovićem, koji je inače fizijatar, i to treba da kažemo, javnost mora da zna, da on po statutu nema pravo da bude tu direktor. On je tu postavljen zato što je politička marioneta, odnosno član Srpske napredne stranke i čovek koji treba danas sutra da bude direktor bolnice umjesto doktora Popovića. Dakle, on je fizijatar, niti je infektolog, niti je epidemiolog, niti je specijalizirao socijalnu medicinu. Znači, ne može to. E sad, doktor Popović je 3 puta VD u bolnici. Dakle, njega očito pokušavaju da sklone, da postave... To su sad neke unutar njihove partijske razmirice u koje mi nećemo da ulazimo. Ali mi zbog tih gluposti političkih i tog politikanstva ispaštamo. Umalo ceo grad da nije presečen taj lanac kontakata i tako dalje Srpske napredne stranke, odnosno Pajića, odnosno Mičića, odnosno svih njih tamo, mi bi imali mnogo veći broj obolelih od korone nego što imamo danas. I kada se to preseklo, imamo statistiku. Znači, šta se dešavalo? Za Vaskrs nula, nekoliko dana. Imamo jedan i to se desi onaj obodni jedan u Prnjavoru, pa sad ti kontakti, sad imamo po jedan slučaj. Ali nisu ozbiljni simptomi. Uglavnom, mi smo, kad je Šabac u pitanju, taj broj zaraženih naglo skratili, odnosno naglo prekinuli sa 30-40 na bukvalno nula i sad imamo samo u zadnjih 20-ak dana, imamo još 20 gore preko, to je po jedan dnevno, što je veliki, veliki rezultat. A moglo je biti mnogo strašnije. Imam još nekoliko tema, nemamo mnogo vremena za razgovor. Hoću da mi prokomentarišete taj odnos zdravstvenih ustanova prema medijima u Šapcu i odnos uopšte kriznog štaba prema medijima u Šapcu. Non-stop Hanibale potencirate, a postavljate pitanja. Imate li vi kao novinari Podrinskih, kako dolazite do odgovora na sva ta pitanja? Ivane, to je pitanje za vas. Što se tiče štaba za vanredne situacije grada Šapca, tu dobijamo redovne informacije i oni odgovorno i savjesno rade svoj posao i imaju pošten i korektan odnos prema medijima i prema javnosti. Što se tiče onih institucija koje su u nadležnosti države, to je ono što sam malo pre rekao, da Srbija mora biti decentralizowana. Oni iz Beograda postave čoveka i on ne odgovara građanima Šapca za svoj rad, nego odgovara Beogradu i partiji koja ga je postavila. Tako imamo, što Hanibal malo pre reče, Branka Vujkovića koji je postavljen, nezakonito postavljen i na mesto direktora Zavoda za javno zdravlje, koji drži svakodnevne na svojim profilima packe i kritike i objašnjava načelniku štaba za vanredne situacije kako je on radi posao koji ne zna. A po statutu je Branko Vujković odgovoran načelniku štaba za vanredne situacije. Načelnik štaba za vanredne situacije njega pita šta treba da se radi. Ovi iz Zavoda za javno zdravlje kažu treba to i to da se radi, a štab za vanredne situacije to sprovodi. Međutim, ovdje je došlo do blokade tog rada. Branko Vujković je suspendovao kontakte i rad sa štabom za vanredne situacije i doveo u veliku opasnost
građane Šapca. Ja razumem nesposobnost Branka Vujkovića. Branko Vujković je u svom do sad radu pokazao veliku nesposobnost u profesionalnom delu. On je možda taj veliki političar i muljator, što ovaj narod kaže, pa on je sposoban, ali Branko Vujković, kad biste ga postavili na mesto direktora Šintera, ti Šinteri bi sutradan hvatali mačke. On je čovjek koji se bavi isključivo politikom, gleda da napravi sebi karijeru, on je zacrtao da treba da bude gradonačelnik Šapca i on sad sve radi da uruši vlast u Šapcu po cenu da mi svi izginemo. Njemu je važnije da on prvo uknjiži to svoje u biografiju da je bio direktor opšte bolnice i onda da postane gradonačelnik. To je on ima cilj. Makiaveli je rekao cilj opravdava sredstvo, ja njega razumem. Ali ne razumem to da mi moramo da se suprotstavimo toj pošasti. Sad su došli Rusi da obiđu Šabac, a Vujković ih nije odveo kod komandanta gradskog štaba. Jer njih je iz Beograda štab za vanredne situacije državni poslao u Šabac. Oni su prema tome trebali da budu kod komandanta grada za vanredne situacije u Šapcu, a ne da odu da se slikaju sa Brankom Vujkovićem, da se laktaju tamo i da posle toga Branko Vujković priča kako eto, on ih je tu doveo, što ih je on tu doveo, šta su oni tu radili. Taj maćehinski odnos uopšte države i Srpske napredne stranke u Šapcu, mislim, meni je strašno da jednostavno da se oni raduju. Aha, što gore Šapcu, to bolje njima. To je prosto neverovatno. A ko ispašta tu onda? Molim? Ko ispašta onda, što gore Šapcu? Pa građani. I onda stalno kažu, evo mi bacamo za Podrinjske kao mi politizujemo stvar. Ma ne, mi se ne bavimo politikom. Mi gledamo da svi mi zajedno, svi smo mi sad u istom košu. I ti i ja, ti možda navijaš za Partizan ili Zvezdu, ja navijam recimo za OFK Beograd. Ali sad smo svi jedno. I ne mogu da shvatim taj zli maćehinski odnos kako države, vrha države, tako i Srpske napredne stranke u Šapcu prema građanima Šapca. Dakle, ni jednu masku nismo dobili od države. Ni jedan vizir nismo dobili od države. Da vam ne govorim o tome da ni jedan krevet nismo dobili od vojske. Setite se da je gradonačelnik nekoliko puta apelovao ili je štab za vanredne situacije na čelu sa gradonačelnikom, jel tako, Nebojšom Zelenovićem, dobio dakle uputstvo kako da se napravi medicinsko uputstvo, dakle stručno uputstvo od direktora za javno zdravlje gospodina Vujkovića kako da se napravi ta bolnica, COVID bolnica za ljude sa blažim simptomima. Napravili su u ekonomskoj školi uslove u odnosu na druge bolnice u Srbiji koji su hajat uslovi. Onda je država rekla, ali vi u Šapcu to ne mi vama to ne dozvoljavamo. Zato što nemate infektologa. A zašto nemamo infektologa? Zato što doktor Popović nije bio organizaciono sposoban da spreči zarazu na infektivnom odeljenju i tamo smo imali 7 zaraženih. Ja pitam. A da li mislite da je odgovoran doktor Popović? Pa naravno, postoji po komandnoj odgovornosti je svako odgovoran. Ne može da bude odgovoran portir. Ako je neko iz Zavoda za javno zdravlje rekao da taj doktor koji se vratio iz Beograda ne mora da bude testiran i eto, ispostavio se da je ipak bio zaražen pa je zarazio svoje kolege. Pa čekajte. Da nije možda odgovoran taj doktor iz Zavoda za javno zdravlje? Ma on, vidi, to je sve u redu. On mora da ima ličnu odgovornost i da kaže, čekajte ljudi, kao što je ova devojka, ja sad se vraćam, ja devojku ne poznajem, ne znam ni ko je ona, samo znam za ovu devojku gospodina Zubara, koja je bila odgovorna, pa rekla, ne, neću ići na posao, ne smijem da se pojavim tamo, da ne zarazim slučaj nekoga dok mi ne stignu rezultati i tako dalje. Ali sa druge strane, doktor Popović je morao da zna gde mu je išao kolega, dakle, da je bio u Beogradu na onkologiji. Dakle, on je morao da zna i morao da zaštiti, on je morao da napravi barijere. Pa, isto tako ja postavljam pitanje. Pa da li vi znate koliko ljudi dolazi i koliko je do sada bilo? To se lako da izračunati, odnosno proveriti. Koliko ljudi u COVID ambulanti u domu zdravlja bilo? Ali vi uđite, ja sticam okolnosti, znam kako radi COVID ambulanta, pošto neki ljudi su bili odgovorni, čak i mladi ljudi, i kažu, aha, imam povišenu temperaturu, idem istog momenta, iako je policijski čas, idem istog momenta da se pregledam. I znam kako tamo dočekuju te pacijente. Dakle, 24 sata, skafanderi, dezobarijere, dezinfekcija, najstrašnija, nema prilaska, zna se
procedura. Jednostavno, oni su toliko bahato pristupili celom ovom problemu od prvog dana. Oni su pravili žurke, pravili su poslovne sastanke, pravili su partijske sastanke, pojavljivali su se čoporativno gde god su mogli, oni samo u čoporu i deluju i širili su, nisu bili svesni kakvu opasnost i kakvo zlo šire gradom. A to su sve stvari koje se vrlo lako daju dokazati. Ne treba tu biti, ovo što ja sada vam govorim, pa to zna i policija. Jer naravno i komunalna policija, to je posao da radi, da ispituje kontakte i poreklo i policiji zvaničnoj. I oni ispituju poreklo i kontakte. I ovo sve što ja pričam, ovo su vam izvori iz policije. Ja sad neću da kažem ko mi je to rekao, jer to je moje pravo. Ali ovo što vam ja govorim, to su sve izvori iz policije. Ljudi koji su časni, koji brinu za ovaj grad, njih ne interesuje politika. Čak su hteli da zataškaju mnoge druge stvari. Jednostavno, ali mi smo rekli, evo sad sam rekao neke stvari, gde su oni sve to proširili, pa sad vratite unazad emisiju, pa ajde da ne ponavljam. Dakle, strašno. Strašno. To su ljudi koji moraju, neko mora zbog ovo da odgovara. Doktor Pajić, hvala Bogu, zdravi jednog u Banji Koviljači. Odlično je. Dakle, doktor Popović treba da odgovara. Doktor Vujković, to su ljudi koji treba da odgovaraju. Pa mislite da će odgovarati? Hajde da zaključimo. Jel mislite da će neko odgovarati zbog toga? Ivan ima tezu, pošto ja sad moram da prebacim ovo na Ivanov teren. Ivan je poslao upit, nije odgovorio, sad bi ja kao novinar, pošto ja sad, nije ovo primjer na tebe, pošto ja nešto znam što ti ne znaš. Ivan je napisao, odnosno ime Podrinskih je poslao dopis policiji u vezi ove bakljade i ovih bacanja topovskih udara u vreme policijskog časa, pa onda će Ivan da ti odgovori na to pitanje da će neko da odgovara ili neće uopšte. U situaciji u kojoj ne postoji ni tužilaštvo, ni sudstvo, ništa u ovoj zemlji, gde se sve diriguje iz Beograda i od onoga što Beograd kaže, naravno da njima neće ništa faliti. Ali ako dođe do promjene vlasti, dođe do decentralizacije Srbije, oni će svakako morati da odgovaraju. Ovo što Hanibal reče, posle one bakljade koja se desila, one sramne bakljade koja se desila i u Šapcu, a i u svim gradovima Beograda, gde su huligani Srpske napredne stranke prekršili zdrav razum i ponašali se onako kako jesu, Podrinjske su uputile pismo načelniku šabaške policije i tražili smo odgovore. Kako je moguće da se ti ljudi u to doba nađu na ulici? S obzirom da ja radim u medijima, pretpostavljam da niste dobili te odgovore. Naravno da nismo dobili odgovore, ali pitaćemo, svaki dan ćemo postavljati to pitanje. Kako je moguće da su oni mogli da izađu? Drugo, ko im je dao te pirotehničke? Jer oni nisu baš obične petarde, ono su ozbiljne. Tako zvani topovski udari. Pirotehnička sredstva koja mogu da nanesu neku štetu i povredu i onom ko baca i nekom ko se možda tu zateko. Također, da li je to uterivanje straha? Ko ih je organizovao? Nisu oni to sami mogli da urade. Neko je morao da stane, neko je morao da im podeli to. To su ista ona lica koja su prekidala ovde one kulturne manifestacije koje smo mi u Šarcu imali u toku prošlog leta. Zona novog optimizma. Znači, policija mora, tu je i komunalna policija zatajila, koja nije u nadležnosti države, nego u nadležnosti grada. I oni su morali da izađu i da spreče to što se dešavalo. Sve je to rađeno da bi se građani zaplašili, da bi se stvorila neka fama, kako je opet ono uravnilovka, isto je to, vidi, i ovi lupaju u šerpe u 8:05, evo i ovi još gori, to je isto to. Ljudi, da obični ljudi koji ne znaju o čemu se radi, da ne mogu da se snađu u celoj priči. Vraćamo se na početak. Tu su dve stvari. Mi lupamo i šerpe iz zarobljeništva. Dakle, mi smo zarobljeni u svojim stanovima, na svojim terasama ili u svojim kućama ili u svojim dvorištima. I to je bunt koji smo objasnili na samom početku. Ovo je organizovana horda koja je dozvoljeno da u vreme policijskog časa izađe napolje. Dakle, predsjednik države kaže ne više od 5 lica da bude na jedno mesto okupljanje i tako dalje. Ovde je njih u Beogradu bilo više desetina, čak na nekim mestima više stotina. U Šapcu imamo snimke, videla je javnost. Dakle,
i čak i zabrana okupljanja je prekršena, zabrana policiju, znači kretanje u policijskom času i da niko nije na to reagovao. I sad kažu to je isto. Pa ne, ne može biti isto. Ja nemam ništa protiv da svi oni uzmu šerpe i lonce i da sa svojih terasa također iz zarobljeništva aplaudiraju Vučiću svaki dan. Mislim, to je vrlo legitimno i demokratsko pravo i ja to vrlo pozdravljam i poštujem. Međutim, ovo što se radi je uterivanje straha svim ostalim ljudima koji jednostavno su rekli Vučiću, dosta nam je tvoje torture, dosta nam je vašeg maltretiranja. E, tu je problem. I sad jednostavno ja postavljam pitanje Ivan i Podrinske. Ko će tome, ima li hrabrosti, ako su časni ljudi, ti ljudi iz policije, iz tužilaštva, hoće li neko to da procesuira, da postavi javno pitanje, amo ljudi, jedan je zakon i isti važi za sve. Ne može za Vučića u kamarilu da važi jedan zakon, onda se postavlja pitanje. Pa da, gospodine Vučiću, ti si pokazao kako manipulišeš sa ostalim svetom, čim svojim bitangama dozvoljavaš da se okupljaju, da prave bakljade na terasama raznih zgrada i tako dalje, da u Šapcu eto pod okriljem noći izađeš napolje. Beogradski mediji su preneli da su svi koji su organizovali bakljade u Beogradu imali dozvolu za kretanje. Dakle, nisu prekršili, samo se postavlja pitanje zbog čega su tu dozvolu. A jesu li imaju dozvolu, samo izvini, odgovorit ću. A jesu imali dozvolu da budu svi zajedno, da pređu tu zabranu okupljanja od 5 ljudi? To je, pa to pitam, ne, ja samo pitam, ne znam. Verovatno nisu jer ne može se dobiti dozvolu. Pa kako nemo da su dobili? Očito su dobili. Za kretanje su dobili dozvolu, ali postavljaju pitanje beogradski mediji ko je dao i zbog čega dozvolu. E, to je ono pitanje koje i mene zabrinulo i onako frustriralo, da tako kažem. Kako je moguće da neki huligan dobije dozvolu da može da baca topovske udare i da pali baklje u tom policijskom času ili zabrani kretanja, a da poljoprivrednik to ne može da dobije. I da policija ide i hapsi poljoprivrednika koji je zakasnio zato što je vadio mlad krompir i nije stigao da to sve uradi do 6 sati, policija ga zaustavi, kazni ga 50.000 jer nije imao dozvolu da se kreće, a ovaj može da radi svašta. E, to je problem i to je to protiv čega se i ja i mi u Podrinskim borimo da živimo u zemlji u kojoj važe pravila za sve i da sva ta pravila budu ista za sve. Ne može neko, pa bilo ko, evo ja, mi imamo dozvolu za kretanje, nikad nisam zloupotrebio. Otišao sam nekoliko puta na konferenciju za štampu, otišli smo da snimimo Šabac u vanredno stanje, a nisam otišao da se šetam po gradu s tim i da... Neki mediji čak i nisu dobili to dozvolu. U Šapcu. Samo je to jedno... Pa ne znam, mi smo dobili. Moramo priznati, mi smo dobili. Ali smo na vreme aplicirali i niko od nas nije zloupotrebio. Niko nije nikada niko od nas nije napravio jedan metar mimo posla. Dakle, možemo se šetati i tako dalje. Niko, sad sam ja otišao u neko selo ili poslovno i sam otišao privatno, ko to može da proveri? Ali mi to nismo zloupotrebili. Tako da je ovo zloupotreba u političke svrhe. Pokušava da se u ovoj zemlji Srpska napredna stranka je plagijator, tu su ljudi koji plagiraju od naučnih i doktorskih radova, sve drugo, tako i ovdje plagiraju sve da bi obesmislili i da bi doveli na neku ravnilovku da ljudi kažu, ma šta, to je sve isto, pa da ne menjamo ništa. Ne, ovdje mora mnogo toga da se promeni. Hvala vam, probili smo sve termine. Hvala vam mnogo na gostovanju. Samo da kažem na kraju, bahatost treba sankcionisati. Ovako kao što ste napisali u kolumni Bitange i Hoštapeli. Hoštapeli, jel tako? Da. To treba. Treba ih sankcionisati. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za gledaoce televizije Šabac. Hvala tebi što si nas pozvao. Poštovani gledaoci, pratili ste Pravo pitanje. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Šabac. Prijetno večer.